Dobar dan. Nešto malo drugačija priča o knjigama ovaj put. Naime, ni kod nas više nije novina i da kažemo novotarija da se knjige kupuju na kioscima ili trafikama, kako god hoćete. To je tako već nekih 15 godina sigurno, s tim što naravno knjige na kioscima se mogu naći ovakve i onakve od ovih ili onih izdavača. Kada su se time bavile neke velike, pre svega novinske kuće, to su bile knjige u tvrdom povezu, brižljivo birane od strane eminentnih urednika. Sada je to nešto malo drugačije. U izvesnom smislu knjige koje se sada mogu naći predstavljaju zamenu za one nekadašnje roto ljubavne romane, dakle za ono najpetparačkiju književnost koja je bila štampana na roto papiru, i to su bile knjižice koje su bile povezivane prostim heftanjem. Ali mislim da smo sada otišli korak dalje. Dakle, u mestu, vrlo malom mestu gde ja živim, ima 3 kioska. Od toga 2 kioska nude i knjige. Jedan ima franšiznu standardizovanu ponudu, jer pripada jednom lancu trafika koji je jednobrazan u celoj zemlji. Jedna trafika je malo drugačija, ima čak i širi izbor. Dakle, u jednom malom mestu može se u proleće 2018. ili 2018. ne znam šta da kažem, naći jedna ovakva knjiga. Još uvijek je nisam čitao, pa ništa ne mogu reći o njoj drugo. Ja inače volim krimi romane. Dakle, volim Artura Conana Doylea i Agatu Christie, samo u tom smislu što zaista predstavljaju odličnu razonodu i prosto zaista opuštaju mozak i predstavljaju dobar kontrabalast kada morate nečim da se bavite, da intenzivno mislite o nečemu, a kojim je to deo posla. Oni su sjajni za opuštanje. U književnosti engleskoj toga doba me užasava klasni sistem, i to užasava me na način na koji me, čini mi se, ništa nije užasavalo. Ali dobro, to sam spreman da zanemarim. Jer to je fikcija i jasno je da to da Poirot i Sherlock Holmes ne pripadaju, dakle, svetu realnih ljudi. Ostalom, za današnji svet i današnje zločince i ti junaci i zločinci, pa i rješavanje tih zločina su prilično naivni, ali to im upravo daje jednu patinastu vrstu lepote. Ovo ne verujem da je tako, ovo je modern jedan krimi roman, dakle Pierre Lemaitre, čini mi se da se zove pisac, a roman se zove Alex. Ništa neobično, pa ipak ima nešto neobično, a to je ova nalepnica ovde koja kaže hrvatski prevod, 299 dinara. Proleće 2018. u Srbiji. Može se kupiti na trafici, na kiosku, knjiga na hrvatskom. Pomešana su mi osjećanja bila kada sam je kupio. Prvo sam bio besan, objasnit ću, ne mrzim hrvatski, niti Hrvatsku, niti Hrvate, ali se pitam samo da li bi bilo moguće u Hrvatskoj kupiti knjigu na srpskom ili, na primjer, čak ne na ćirilici, to je tek nezamislivo, nego na latinici, ali na srpskom, bilo gde, a kamoli na trafici. Verujem da bi zapalili tu trafiku i od nje ništa ostalo ne bi. Ali druga stvar je također bitna. S jedne strane mi je i drago što je to tako, jer smatram da je naše bogatstvo u tome da mi razumemo to što oni zovu hrvatskim jezikom, a oni se foliraju da ne razumiju to što mi zovemo srpskim jezikom. I mislim da čak i ona deca koja u školi nisu imala kao ja srpsko-hrvatski, nego samo srpski, apsolutno bez problema mogu da
čitaju i pročitaju ovu knjigu, ako ne zbog čeg drugog, onda zbog onih sinhronizacija crtenih filmova koji su nam svima razumljivi. Dakle, mi iz Hrvatske dobijamo knjige, tako polu, da kažem, nije to knjiga na sva zvona i ne spada u neku visoku književnost, ali nije bitno. Dok s druge strane oni odavde dobijaju turbo folk i foliraju se da ne razumiju srpske, u stvari troše turbo folk. Mislim da smo ipak mi na dobitku. Mi razumemo i možemo da čitamo bez problema, a oni se foliraju da ne razumeju i dobijaju ono što je škarti kod nas, a to je turbo folk. Dakle, da znate, mogu se kupiti knjige na hrvatskom, uživajte u njima i neka to bude naša reakcija na nepostojanje knjiga na srpskom u Hrvatskoj. Ako pak one postoje, neka me neko ispravi, pa neka kaže da postoje. Ja verujem da tamo ne bi smele da se pojave, jer zaista verujem da bi spalili tu trafiku, taj kiosk, gde bi se našla knjiga na srpskom. Naravno, ja sam zahvalan Bogu što ovde to nikom nikada ne bi palo na pamet i smatram da je naše bogatstvo u širini i raznovrsnosti jezika, da smo živi i zdravi, a o ovoj knjizi, ako vredi da se nešto kaže o njoj, reći ćemo za sada toliko. Zanimljivo je što je na hrvatskom. Vidio sam da nije jedina, ima ih još, ali ja sam ovaj naslov jutros uzeo. Tako. Svako dobro, may the default be with you, što bi se reklo.